Mnogo iskreniji nego kada smo bili u jednoj državi. Zato su naravno zaslužni i naši ljudi koji ovde žive i rade. I tako iz Leskovca posle celodnevnog putovanja i pređenih skoro 700 km stigli smo ponovo do Leskovca, odnosno do gostione u Vrhniki nedaleko od Ljubljane. Tu nas je sačekao Miroslav Nešić i dobro poznati opojni miris leskovačkog roštilja, koji je na nas delovao zaista okrepljujuće. Posle 680 km od Leskovca došli smo ponovo u Leskovac, u etnogostionu ovde i Leskovčani se osjećaju kao kod kuće. Dug je bio put i naravno svima nam je potrebno osveženje i mali odmor. Uz leskovački roštilj to sve bolje ide, a kada je domaćin Leskovčanin Miroslav, onda je zaista užitak pravi. Lepo je kad Leskovčani prođe skoro 700 km i dođe do Leskovca. Kad ste vi došli ovde i kako vam je ovde? Kako ste se snašli? Ja sam došao 2008. godine, kad sam završio srednju školu u Leskovcu. Moji roditelji su ovde od 80. godine. Otac je bio vojnik ovde, u Ljubljani, pa postao u postojni i jednostavno činilo mu se da je Slovenija za njega. Tako smo posle i mi došli. Evo, znači ja sam od 2008. ovde redovno. Imate porodicu? Porodicu imam, suprugu i sina. Evo, sad će u decembru 2 godine. Tako, mogu reći da se borimo da leskovački brend prikažemo najbolji mogući način. Jer vole Slovenci leskovački roštilj? Vole. Pogotovo kao leskovačka pljeskavica, ljuta sa malo luka, to je nešto što obožavaju prosto. Kažite mi, evo, već ste dugo ovde, kako se živi u Sloveniji, kako poredite odnosno na Srbiju, sličnosti, mane, prednosti? Pa, to je, mogu reći, jedan sličan narod. S tim što su Slovenci malo precizniji i teško ih je nagovoriti da je nešto dobro, dok ne probaju. E, posle su redovni gosti, dok naš narod nekako više pretendira temu da se sve poslove završi u restoranu. U kafani, u restoranu. Tako. Otvoreni smo malo.
pa malo smo otvoreni odnosno na njih, ali u svakom slučaju Slovenci su jako dobri gosti i kad kod Slovenca dobijete poverenje, to traje večno. Kad njega dobijete kao gosta, onda nema problema više. Da god se okrenete Leskovac, to je ono i što je cilj našeg putovanja, da obiđemo tamo svuda gde je upravo nešto vezano za naš kraj, a ovog puta to je restoran u Leskovcu, ono po čemu smo i poznati sa juga Srbije, to su specijaliteti sa roštilja koji evo došli su u Vrhniku ovde i evo jedno prijatno iznenađenje i našeg domaćina i ljudi koji su ovde, koji su nas sačekali i jedno lepo druženje koje se očekuje sa našim zemljacima iz Leskovca. Tu je bila, kažu, dobra organizacija sa Leskovačkim turističkom organizacijom Mala Roštiljada, bila, to je već nekako zaživjela ta poveza. Pa to je ono što mi trebamo i da održavamo u narednom periodu i to je ono što je obeležje tog juga Srbije, jedna kvalitetna, dobra hrana koja je to prisutna je svud i to je ono što mi sada i trudimo se kroz te kontakte sa našim ljudima koji rade po svetu, koji rade u Sloveniji, u Italiji i tako dalje, da napravimo neke kontakte, da razmenimo neke iskustva i jednostavno da damo podršku našim ljudima koji žive i rade van Srbije. Dakle, kad jednom probaju leskovački roštilj, Slovenci mu se uvek rado vraćaju, ali rad za ckarom nije ni malo lak. Ali ko se dima ne nadimi, taj se vatre ne ogreje, a Leskovčani bi dodali ni pravog roštilja ne najede. Pa treba naviknut i to je to. Praksa. A od kog ste učili za nas? Sami? Učio od Miroslava, otac me učio, da. Ja vam se sviđa Leskovački roštilj? Da, se vidi. Obožavam ga. A kažete, a vašim komšijama, drugarima je se sviđa? Isto tako, da. Pošto smo se u Leskovcu dobro okrepili, a prenoćili u bungalovima postojne, karavan je krenuo dalje ka Italiji, ka svom cilju. Put od Slovenije do Italije je prošao u iščekivanju. Činilo se da koliko žurimo, toliko nam sve izgleda duže i duže. Verovatno jer smo jedva čekali susret sa našim zemljacima. I konačno, do Valdanja stižemo u kasnim popodnevnim ili bolje reći u ranim večernjim satima. Valdanjo i noću deluje privlačno za putnike. Nama još prijatnije jer na svakom koraku su nas pozdravljali ljudi koji kao da nas znaju, a mi smo se osjećali kao da smo negde u Srbiji. U Valdanju, gradiću smeštenom u blizini Vičence, živi veliki broj Srba. Prema nekim procenama u regiji Veneto ima ih više od 5000. Uglavnom su ovde došli iz Lebana, Medveđe Bojnika, nešto malo i iz Leskovca. Osećaju se ovde kao kod kuće, ali da je ipak kao, najbolje se vidi pri susretu sa nama koji dolazimo iz Srbije, jer tada naviru uspomene, emocije koje su jake i neizbrisive. Dragice, koliko ste dugo već ovde? 17 godina. I susret sa prijateljima ovde kad dođu, kako se sećate? Super, vraćam se u rodno mesto. Jel planirate stvarno da se vratite? Vraćam se u mislima u rodno mesto kad vidim ljude iz Srbije ovde. A ovako, da li planirate možda da se vratite? Možda nekad, u penziji i tako. A kako živite ovde, da li vam je dobro? Dobro, zadovoljna sam, to je mnogo bitno. To je najbitnije. Kad vi dođete u Valdanju, kako se vama čini? Prijateljstvo su tu za sva vremena. Da, uvek su prijateljstva. Ovo je poznati grad u Italiji gde ima najviše Srba i gde ti Srbi rado primaju nas kada dođemo ovde i naravno veoma sam zadovoljan njima i tako. A možda se kaže da je Lebane na zapadu. Tako je, Lebane na zapadu, to... Malo ko ima. Malo ko ima, bravo. Vera, kako se ovde osjećate kad dođu naši ljudi? Uvek nas srdečno dočekate. Pa, trudimo se koliko možemo i puno nam je srce, jer stvarno je lepo da dođu naši ljudi iz Srbije i... Eto i naredne nedelje imamo manifestaciju, isto treba da nam dođe folklor i stvarno je lepo. I to radimo od srca da vas dočekamo kako treba. Kristina, koji si razred? Osmi. Koliko si dugo već ovde u Valdanju? Jel si ovde rođen? Ne, došla sam pre godinu dana. I kako ti se ovde sviđa? Pa lepo je. Jer ti nedostaje možda Srbija? Pa onako, već sam se ovde navikla. A jel ideš u školu? Da. Učiš ovde srpski jezik? Pa učim italijanski, pošto idemo u italijansku školu.
A popodne, da li dolaziš ovde možda na nastavu? Da, igram folklor. I lepa je nošnja, kako se osjećaš u nošnju? Prelepo. Ima puno drugarica koji igraju folklor? Da. Ja mnogo volim nošnju i stvarno volim da provedem vreme u nošnji, tako da super. Stvarno. Čuvate tradiciju na taj način? Da, da, naravno. Vrlo je bitno da deca ovde uče srpski jezik. Veoma bitno, sad smo u zadnje vreme pomažemo folklor kroz manifestacije koje ono organizuju već isto 600 godina, tako da ova zajednica je izuzetno bitna za Jablanički okrug. Srpska kulturna zajednica Sveti Sava ovde je osnovana 2011. godine. Od ove godine Srbi su uspeli da organizuju i časove srpskog jezika. Na tu činjenicu ovde su izuzetno ponosni, jer ako sačuvaju jezik, pre svega kako kažu, sačuvat će sebe, a mladi ljudi kojih je sve više, znaće ko su, šta su i odakle su. Ovo je veliki čas za nas da vidite gde smo, kako se organizujemo, šta radimo i kako živimo. Kako živi? Pa, živimo ovde, a nisi se nam dole u Srbiji. Ali ipak ovde ste nekako dobro ste organizovani. Pa dobro smo organizovani, naša zajednica je ovako srpska zajednica koja ima za cilj da očuva kulturu, da očuva tradiciju, da to prenesemo na našu decu. Kažete mi, gde Srbi uglavnom rade u Italiji u ovom delu Veneto? U kojim to, da li imaju svoj biznis ili rade u fabrikama? Kakva je situacija? Uglavnom radimo po fabrikama, ima ljudi koji su, ali to mali broj, koji imaju svoje fabrike, ali to je mali broj. Kažete mi, da li planira neko od vas povratak, kakve su te veze, tako da kažem, privredne i poslove, da li mogu da budu bolje? Pa svi planiramo da budemo dole, da se vratimo. Naše deca idu sad u školu ovde, ako da, Bog, vratit ćemo se nekad. Da li deca uče srpski jezik? Ovde imamo dopunsku srpsku školu, to je za nas najveći uspeh. Da se zahvalimo prvo ministarstvu za ministarstvo prosvete, ministarstvo poslova koje brinu nama. Ovde imamo trenutno 23 učenika koji pohađaju srpsku školu, uče ćirilicu, istoriju, geografiju i to je eto veliki uspeh za nas. Nadam se da bi borimo se da svake godine bude što više đaka, da uče ćirilicu, da uče istoriju i da znaju odakle su i šta su. Ovaj susret znači za nas mnogo, ali izgleda mnogo više znači ovim ljudima koje smo ovde posetili. I jedna od najvećih naših dijaspora na severu Italije, ovde i u Evropi uopšte, malo izaziva i emocije, malo izaziva i, kažem, i radost, ali u svakom slučaju radost je i sa jedne i sa druge strane. Došli smo da posetimo svi ovo naše udruženje, ovu našu dijasporu i da im damo podršku i da vidimo koliko može Srbija matica da im pomogne u daljem radu i životu, jer ovde su već tri generacije, ovde su ljudi koji se rađaju ovde, ovde su deca koje se rađaju ovde, da vidimo na koji način mogu ove opštine, lokalne samouprave koje su sa nama, ovi privrednici koji su večeras ovde sa nama, da pomognu dijaspori, da ona živi makar nekim normalnim životom i da ima mnogo bolju vezu sa svojom maticom Srbijom. Svaki susret ovakve vrste je prekratak. Uvek osjećate da ste mogli da ostanete duže, da razgovarate više, da prenesete bolje ono što osjećate. To smo svi mi osjećali ovoga puta. Oprostili smo se sa našim zemljacima uz pesmu i zdravicu i uz obećanje da ćemo se uskoro opet videti. U Srbiji ili Italiji, u Valdanju ili Lebanu, Medveđi Bojniku, u Leskovcu ili Vičenci, sve jedno. Vidjet ćemo se ponovo. Sigurno, jer veze su jednostavno jake. I tako nostalgični sa pomešanim osjećanjima, opraštajući se od svojih u tuđini, a tuđina nikome nije laka, i osvajajući tuđinu osjećate se kao da se penjete i osvajate najveće planinske vrhove. Naš karavan je krenuo dakle ka Alpima, ka Tirolu, odnosno ka Austriji. Dolomiti ili Dolomitski Alpi nalaze se većim delom u provinciji Belluno, a manjim u južnom Tirolu. Ime su dobili po poznatom francuskom mineralogu koji je prvi opisao kamen dolomit, tip karbonatskih stena koji su uzrok karakterističnih oblika i boja ovih planina
poznatih kao Bleda planine, kako su se zvale pre 19. veka. Avgusta 2009. godine Dolomiti su proglašeni svetskom prirodnom baštinom UNESCO. Zadivljujuća lepota koja umor pretvara u ushićenje. Sa 34 metra nadmorske visine u okolini Vičenca u Valdanju popeli smo se na preko 2000 metara. Alpi, iza nas Italija, ispred nas Italija, idemo za Austriju. Aljoša, dug put za neko ko nije navikao, ali vi ste ovde ko domaći, rekao sam. Jeste, često dolazimo tu na skijanje, evo, prošli smo kroz Paso Role, spustili se na Moenu, Kanacej, e sad smo tu na Pasu Pordoj, idemo za Arabu i dalje za Cortino d'Ampezzo, znači najveće negdje ćemo biti u Austriji, opet prolazimo sutra dan skijalište Nassfeld, pa se spuštamo u Italiju, opet vraćamo se kroz Tržić, tamo ima jedno malo skijalište, Ukrajinsku goru, Sloveniju i tako dalje. Zaista ovde, ko prvi put dolazi, onda vidi svu moć ovih Alpa, ovde je zaista predivno. Da, krasno je, krasno je. To je taj potez u Italiji, Austriji, što se malo vuče čak i u Sloveniju, gde su Alpe najsnažnije, najlepše i najviše. Da li ovde često dolaze ljudi iz Slovenije i da li se mešaju turisti, tako da kažem, dolazi cela Evropa praktično? Pa, sad je trend zadnjih 10 godina da više manje letni turizam jači od zimskog. Znači ovde se meša sve ko putuje od Kineza do Engleza, naših ljudi sa svih strana. Znači, mi smo sad uhvatili baš kraj sezone letnje, gde se vidi već po putevi da je malo manje ljudi, ali inače je ovde full, tako da ne može čak ni autom dobro da se vozi. Znači, i leti ovde pun? Pun je nego zimi. Spustili smo se u Cortino d'Ampezzo da se malo odmorimo i okrepimo. U kafiću atmosfera opuštena i tu upoznajemo čoveka koji ima veze sa Srbijom. Devojka mu je iz Novog Sada. Kada je Giovanni čuo odakle smo, bio je još ljubazniji jer, kako kaže, veza je ozbiljna. Kažu da Srba ima svuda ili da i u Italiji ima ljudi koji su vezani za Srbiju. Mi smo ovde u jednom predivnom kafiću našli našeg Giovanni, odnosno Jovana, koji ima devojku iz Novog Sada i mi ga sad pitamo kako su se upoznao sa devojkom, znamo da se zove Milica i da li će uskoro možda on doći u Srbiju. Salve, mi chiamo Giovanni. Vivo qua a Cortina d'Ampezzo, c'ho la ragazza di origine serbe di Novi Sad. Bio sam nekoliko puta u Srbiji, u Srbiji je divno, imam tamo puno prijatelja. Nisam još verio Milicu. Ovde smo se upoznali u Cortini jer Milica radi u školi i sada živimo ovde. C'è la casa, abbiamo una casa in affitto dove andiamo molte volte. Da znaš možda srpski neku reč? Con parla uno piccolo Serbia? Io? Sì. Dobro, dobar dan. Hvala. Super. Puni utisaka, ali umorni, pošto smo prenoćili negde u podnožju Alpa, krenuli smo nazad ka Sloveniji. Formirana je kolona, ali ovakva putovanja uvek nose rizik da se neki od moćnih četvorotočkaša ne pokvari. Rizik je ipak mali jer svakom vozaču je sigurnije kada putuju uz Nebojšu Pejkovića, u stvari bolje je reći uz majstor Dureta, kako ga svi oslovljavaju. Jel ide? Kave nema! Majstor je majstor. Ali imamo višak delović. Kada smo došli u Sloveniju, činilo nam se kao da smo došli u Srbiju. Dobrodošlica i ponovo nostalgija. Ovoga puta za nas nešto starije, a mnogo nas je u ovom karavanu. Jer planica i najveća ski skakonica na svetu uvek asocira na vreme kada smo navijali sve snage za Bogdana Norčića ili Primoža u Lagu. Isto tako, radovali smo se uspesima Primoža Peterke kao da je Srbin, a danas navijamo za braću Prevc. Planica i uspon na najveću ski skakonicu na svetu, za nas koji na skije jedva da smo jedno u životu stali, bio je događaj koji je ostavio neizbrisiv trag. Mi se sad tačno nalazimo na severno-zapadnom delu Slovenije. To vam je sad nordijski centar Planica, jako važan za nas i jako smo ponosni na ovog centar, jer baš ovde prvi put u historiji čovjek
preletio više nego 100 metara, to je bilo u godini 1936 i prvi put u historiji čovjek preletio više nego 200 metara, to je bilo u godini 1994. Tako da to vam je neki posebni kraj gde svaki Slovenac mora da ide u martu kad imamo ovde utrke, tako da to znači u 3-4 dana ima ovde više nego 120 tisuća ljudi koji svi navijaju sad za Petra Preuca i za ostale naše skakalce. To je završetak svetskog kupa, kruna svetskog kupa svake godine. Ali kažite mi, priroda je ovde divna. Ovaj kraj zaista čini se jedan od najlepših u Evropi. Geografski, gde se mi nalazi? Da, to je istina. Mi smo sad u Alpama, tako da... Vidi se u okolini gde su vam brda koja su jako lepa. Mi smo sad baš na početku Triglavskog nacionalnog parka, tako da i to je super mamat za sve koje dođe kod nas, koje hoće da trčaju, da hodaju gore, da se penjaju u brdava i tako da, ja. Ovo su Julijske Alpe tamo? Da, to su Julijske Alpe, a na drugoj strani Karavanke, koje su nekakva naravna granica između Austrije i Slovenije. A s ove strane je praktično staza, ski staza Kranjska Gora? Da, i na istoku, malo prema istoku, 5 km prema istoku, već su staze gde je isto i svetski kup. Mi organiziramo svetski kup već 50 godina, tako da isto to nam je jako pomembna stvar, tako da mi ćemo ići i do ovih staza. Kažite mi samo, da li dolaze sportisti, turisti iz Srbije? Dolaze i skijaši iz Srbije. Sad imate jako dobro napravljen kopaonik, tako da puno ih ide na kopaonik, ali puno ih dođe i u Kranjsku Goru, jer sjećaju se ovog vremena kad smo bili zajedno i Kranjska Gora bila je jako poznata i u Srbiji i to je isto sad, tako da uvek posle nove godine dođe puno ljudi iz Srbije, jako nam je to drago. I samo za kraj, vi ste sportska nacija, imate sve sportove i zimske i letnje i dvoranske, dobri ste svuda, ali što se skijanja tiče, šta bi preporučili Srbi kako da mi na neki način budemo kao i Slovenci? Ne kao u odbojci, ali dobro. U odbojci ste super, da, ali svi smo u stvari dobri, dobili smo svi što smo htjeli, ali u skijanju tako je kao u svih sportova, treba se samo trenirati, još jedan put trenirati i onda može se sve napraviti, da. Sad imate super kopaonika, imate i Kranjsku Goru, ako hoćete dođete trenirati kod nas i bit ćete i vi dobri. Posle planice dolazimo do Kranjske Gore i opet nam se vraćaju slike Bojana Križaja, legendarnog i nezaboravnog Roka Petrovića, Mateje Svet. Kranjska Gora je i bez snega predivna, a turistički radnici se trude da svojim sadržajima ova destinacija privuče goste ne samo u zimskim mesecima. Srbi su ovde uvek rado viđeni. Puno ljudi iz Srbije ovde dolazi. Kako su oni gosti po vašem, da li su zahtevni, da li nešto traže specijalno ili su zadovoljni onim što vide? Pa mislim da ne traže nešto specijalno, ja mislim da su super gosti, vrlo su zadovoljni, zabavni, dobre volje, tako da ja mislim da su super gosti. Radi skijaju, tako da, ali možda... Vi ne poznate možda Kranjske Gore još u ljetu, vrlo je tu u ljetu super, i tako da vi već dolazite kod nas u zimi, ali vabljeni u ljetu isto da dođete kod nas. Da. Ove gostione su zaista predivne, puno toga se nudi ovde. Da, imamo puno gostiona, ali tu kod nas nudimo vrhunski žar i isto imamo sve domaća jela na žlico i tako da imamo sve domaće sledice. A roštilj? A roštilj je super, da, žar. A žar, da, roštilj, žar, da. Možda i bolje od leskovačkog, ne? Pa neki kažu da je bolji, tako da morate probati. E, pa probat ćemo pa ćemo da vidimo. Dobro. Mi volimo da dođeju srpski stanovniki gore i nudimo ovdje ozbiljno zimi lijepo smučanje, ljeti planinarjanje i kolesarjanje u okolici Kranjske Gore. Mislim da je ogromno da se ponudi nešto Srbama. Ima i puno hotela i
i tako. Ono što je važno, Srbi su ovde radoviđeni gosti. Ja, 100%. Ja, volimo Srbe da dođe, ja. A gde je kafana i neki ugostiteljski objekat, uvijek je tu i neki naš čovek. Ovoga puta miris sa roštilja umalo je nas sa juga Srbije prevario, jer smo pomislili da je i ovde neki Leskovčanin. Ali umesto leskovačkog roštilja probali smo pravi banjalučki ćevap. Kako se pravi ovi ćevapi? Sad ćete da probate, sve će vam biti jasno. Ovde, kako sam ja došao, to na tone ide, ne na kilograme, nego na tone. To je nevjerojatno nešto. Ovde ispred četiri peke budu teletina, svinjske kraće, hobotnica ispod peke sa povrćem krompirom. Dobro se prodaje. Vrh, znači to svijet jede, vjerujem. Amerikanci, Englezi, Jevreji, to sva svijet, kompletan. Kinezi to samo slikavaju. Znači ono što Srbi naprave, to... 100%. Najbolje. I najbolja klopa, vjerujem, naša, još uvijek naša klopa, najbolja, ako nas ne upropaste sa ovim njihovim. Uz ćevap i roštilj uvek ide pivo. Ono laško je najbolje, kažu pivopije. Slovenci su ponosni na tradiciju ove pivare, na osnivače, na podatak da su nekada, kada su bili u Jugoslaviji, dnevno punili 60 miliona flaša i uglavnom ih prodavali u Srbiji. Danas su proizvodnje i punjenje potpuno automatizovani, a laška pivara više nije slovenačka. Od 2015. godine deo je velikog brenda i korporacije, koju u ostalom pokupovala i druge velike pivare u nekadašnjoj Jugoslaviji. U Srbiji se kaže odakle ti je žena, odatle si i ti. Na kraju našeg puta na granici između Slovenije i Hrvatske upoznali smo prijatnog čoveka koji nas je ugostio kao da smo mu rod najrođeniji. Za razliku od Giovanija, koji se još nije oženio Novosađankom, Nejc jeste, i to isto Novosađankom. Naravno, nije se pokajao. Mi u Srbiji kažemo odakle ti je žena, odatle si ti. Da, tako je. I vi se smatrate polu Srbijom, da? Pa srpski zet. Da. Kažete mi, ili često idete za Srbiju? Pa idemo često, da. Ja idem dve godine, na dva put godišnjo, a žena mi ide više. 4-5 puta, da, sa sinom. Da. Kažete mi, da li imate gosti iz Srbije? Imamo gosti iz Srbije, baš iz Niša. Srđan je kupio firmu, tu mu Beho, dosta ih je iz Srbije, da. A ovo je Leskovac pored Krškog. Tako je, da. Znači Leskovac pored Krškog. Tako, tako. A vaša žena ima i veze sa Leskovcem. Tako, njena baka, Nana je iz Leskovca, da. Zorica Stojanović, tako da Tamara nikako ne može iz Leskovca. Leskovac se prati. Da, Leskovac se prati, ne može. A da li možda Leskovčani mogu sa svojim specijalitetima ovdje da ponude? Može, da, kako ne. Dobrodošli uvijek. Možemo napraviti mi leskovačko jela. Da dođe tu i napravi leskovačka jela za nas, Slovence. I da vi to dobro pravite. Tako je. Svako putovanje, pa i ono najkraće, a kamoli ovo sa više hiljada pređenih kilometara, prvo vas ostavi bez reči, a onda vas pretvori u pripovedača. Prvo ćutite, a onda od utisaka koje ste doživjeli ne prestajete sa pričom. Jer svako putovanje je priča za sebe. Poseban doživljaj koji vam trajno ostaje u sećanju. A trajno ćemo se sećati ovog puta susreta sa našim zemljacima i te neraskidive veze koje smo ovim putovanjem učvrstili. Pokazali smo im da u nama, da u Srbiji imaju tačku oslonca. Jer putovati znači shvatiti da je život jedan veliki krug, kao što je napisao veliki Meša Selimović. I to neprestano kruženje sa jednom tačkom na zemlji koja određuje smisao tom kretanju, koja ga čini odlaženjem i vraćanjem, a ne lutanjem, značio je stvarnu slobodu ili zamišljenu, što je sve jedno na kraju krajeva. Bez tačke za koju si vezan, ne bi voleo ni drugi svet, ne bi imao kud da odeš, jer bi bio nigde. A naša tačka oslonca je naša Srbija. To je naš dubok trag koji ostavljamo. Trag da smo Srbi, gde god da smo, i da znamo da nas Srbija uvek čeka.
čekamo celo jutro.